Ispred mene je Srbija i iza mene je Srbija. S obe strane administrativne linije, jedan srpski narod. Naše svetinje, naša istorija, naša imovina i naši vekovi. Ne mogu da pređem ovu administrativnu liniju jer kažu iz Prištine da podrivam ustavni poredak takozvane Republike Kosova. Došla sam ovde da poručim da ćemo poništiti sve briselske sporazume kojima je ovde uspostavljena posred Srbije nekakva granica i nekakav granični punkt. Za nas, tamo gde je Gračanica, nikada neće biti granica.